ono što strada tu zapravo nije jezik, strada zdrav razum. Kako vi da koristite srpski jezik? Vi morate imati čitavu vojsku jezičkih policajaca koji će provjeravati da li je sve rodno ravnopravno. Da li to odgovara istini? Nije to prvi put u savremenoj istoriji da je ideologija uzurpirala jezik. Kako biste upotrebljavalo? A školstvo u Srbiji je palo na veoma niske grane, da ne kažem da je u katastrofalnom stanju. A se zaista bunite? Ne smemo da lažemo i moramo biti odani zdravom razumu i onome što zaista mislimo i u što verujemo. Bavimo se temom koja će uticati na živote svakoga od nas, upravo zato što će određivati ono kako se obraćamo jedni drugima, a Boga mi kako formulišemo određene stvari. Zato o opasnostima rodno-senzitivnog jezika sa nama je doktorka Duška Klikovac. Doktor Duška Klikovac. Da. Ja sam onda to počeo primenjati. Pa ne, za mene je doktorka više u domu zdravlja. Upravo ste. E, upravo je to. Vi ste profesor, redovni profesor na Filološkom fakultetu. Jeste. I vi ste spremni sa stručne strane da istupite. Ajte prvo ovako za nas koji smo latentno upućeni. Kako se uvodi taj rodno-senzitivni jezik? Da li kao poseban zakon ili kao deo jednog šireg zakona? Pa, postoji taj zakon o rodnoj ravnopravnosti, jel? ZOR, koji je zamenio zakon o ravnopravnosti polova. Ja ću prvo da reagujem na ovaj termin koji ste upotrebili, a to je rodno-senzitivan jezik. Rodno-senzitivan, ako sad zamenimo senzitivan sa osetljiv, to je rodno-osetljiv jezik, jel? Prvi problem sa ovim terminom rodni i rod. Taj termin rod se uvodi tim zakonom o rodnoj ravnopravnosti i rod i pol se definišu na različite načine, daju se dve definicije, za jedna za rod, druga za pol. Međutim, upotrebljavaju se kao sinonimi. Sam Zor ih upotrebljava kao sinonima. Osim u jednom slučaju, u jednom članu, ne znam da li član 7 ili nisam sigurna, gde se pojavljuje pojam rodnog identiteta koji se ne objašnjava šta je. Prema tome, zapravo, zakon o rodnoj ravnopravnosti, to je u stvari zakon o ravnopravnosti polova, ako izuzmemo taj pojam rodnog identiteta za koji ne znamo šta je. E sad, mi smo navikli da upotrebljavamo termin rodni zato što je modern, zato što ga svi upotrebljavaju, ušao je u uho i onda ga nekako automatski izlazi iz usta. Međutim, moramo biti svesni toga šta govorimo u stvari. Da li je to ono što zaista želimo da kažemo? Rodna ravnopravnost je u stvari ravnopravnost polova i u tom smislu termin rodni zapravo nije neophodan. A ako imamo u vidu rodne identitete, onda termin rod označava nešto drugo nego pol i onda ima smisla samo utoliko koliko rodova nema onoliko koliko ima polova. Dakle, u tom slučaju mi kad govorimo o rodna ravnopravnost, onda govorimo o ravnopravnosti rodova kojih nema isto koliko polova. Dakle, tim terminom onda uvodimo jedan pojmovni sistem, drugi, i možda to želimo, možda ne želimo, ali moramo biti svesni o tome šta radimo kada upotrebljavamo taj termin rodni i rod. I ja, zapravo, rodno osetljiv jezik, to je u stvari jezik osetljiv na pol. To je zapravo pravi termin, jezik osetljiv na pol. Kada kažemo da je jezik osetljiv na pol, tu se misli da mi određeno stanje na terenu trebamo da definišemo tako da ono odražava pol objekta. Pa da, znate kako, srpski jezik je inače poznat po tome što je on osetljiv na pol. Mi stalno govorimo jezikom koji je osetljiv na pol. Ja ću o sebi govoriti u ženskom rodu, ja sam rekla to i to, jel? Vi ste rekli to i to, odnosno vi ćete reći o sebi, ja sam rekao to i to. Dakle, naš jezik razlikuje rod u smislu da li je reč o muškarcu ili o ženi. Ja recimo ako, ne znam, hoću da pozovem komšinicu na kafu, ja ću reći pozvala sam komšinicu na kafu, jel? Tom reči komšinica, ja označavam ženu. Ako hoću da označim muškarca, ja ću reći pozvala sam komšiju na kafu. Jel? Dakle,
srpski jezik ima mogućnosti, i to taj mogućnost se široko koristi, od uvijek je tako bilo, jel? Da se različitim rečima označavaju muškarci i žene, kada je to komunikativno prikladno, kada nam je važno, kada nam je relevantno. Jel? E sad, to nije uvek komunikativno prikladno, to jest nije uvek relevantno. Ja recimo mogu da kažem, treba da odvedem, ne znam, ili treba da odvedem dete kod psihologa. Mene sad ne interesuje da li je to muškarac ili žena. Mene interesuje da to neko koje ima obrazovanje i obuku da može da pomogne nekome sa psihološkim problemima. Jel? Prema tome, ja onda upotrebljavam termin koji je neutralno u pogledu pola. E, Nađa Vola, to je sad imenica muškog roda, ja? Psiholog. Ali ona za mene znači, znači bilo ko je obučen da pomaže ljudima sa psihološkim problemima. E sad, kada mislim na određenu osobu, ja onda moram da odredim pol i onda ću reći taj psiholog je rekao to i to. I sad, ako mi zatreba da označim ženu, ja to mogu da uradim na dva načina. Jezik mi nudi na dva načina. U stvari, nudi ili ne nudi. Jel? Jedan način je da napravim imenicu ženskog roda, i to je ono što su uradile feminiskinje, i onda je od psiholog došla psihološkinja. A drugi je način gramatički pomoću slaganja. Ta psiholog je rekla to i to. Ovaj drugi način se upotrebljava često, prilično često, onda kada je imenica ženskog roda iz nekog razloga teže prihvatljiva, neuobičajena, rogobatna, neobična i tako dalje. I ja sam primetila da taj drugi način koriste i moje kolege lingvisti, jel? Prema tome i obrazovani, jezički obrazovani ljudi. Problem je s tim što to je rešenje kojim pribegava ruski jezik. Dakle, ta psiholog je rekla to i to, ta prevodilac je rekla to i to. Ja sam sebe uhvatila nekoliko puta da i ja to tako koristim. To književno-jezička norma ne priznaje, normativisti to ne priznaju, mislim da je to kratkovido. Kratkovido. I šta smo onda dobili? Pa onda smo dobili taj spisak, jel, već tih ženskih zanimanja i tako dalje u ženskom rodu. E sad, dakle, šta je sad uvodi Zor? Zor sada kaže, sad morate da upotrebljavate imenicu ženskog roda kada označavate ženu. Zašto? Da bi žene bili vidljivije u društvu i tako dalje, o tome možemo malo kasnije. Dakle, morate da upotrebite imenicu ženskog roda kada označavate ženu. To se, inače, u Zoru kaže jednom vrlo lošom formulacijom koja lingvistički ništa ne znači, a to je da jezik mora da se upotrebljava u skladu sa gramatičkim rodom. Dakle, to je smislio neki birokrata, bog zna koji to je smislio, to neki lingvista nikad ne bi rekao, zato što to lingvistički ništa ne znači. Ali suština je, dakle, u tome da se rod, imenice i pol moraju poklapati i uže da se žene moraju označiti imenicom ženskog roda. Mora. E sad, ono na šta su laici i stručnjaci najviše reagovali, to je sam način na koji su obrazovane te imenice ženskog roda. Pa su onda rekli, psihološkinja, to nije po pravilima srpskog jezika. Pa nije, znate, ali i ne postoji neki, to nije kao uobičajeno normalno za srpski jezik, nije napravljena na pravilno. A međutim, ne postoji pravila način da se napravi imenica ženskog roda o psiholog. Ne postoji. I onda su oni pribegli tom načinu od psihološki, pa jel psihološkinja? Pa dobro. Znate kako, ako je jeziku potrebna neka reč, on će je napraviti, ako je govornicima potrebna reč, oni će je napraviti, i ako može ona u početku da izgleda i ne znam, neobično, ona, ako su ljudima potrebna, oni će je upotrebljavati i ona će posle nekog vremena prestati da bude neobično i ući će u jezik. Dakle, ako meni treba da upotrebim psihološkinju, ja ću je upotrebiti i gotovo. Jel? Da li je pravilna nepravilna, pa Bože moj. Međutim, reagovati na, to je ono što prvo pada u oči kad su u pitanju taj jezik u kome se očituje ravnopravnost polova. Ja? To bi bilo kao kad igrate utakmicu fudbalsku s nekim i on vam daje gol iz ofsajda, a vi vičete ružna lopta. Umjesto da vičete ofsajd. E sad, u čemu se ovde sastoji ofsajd? U tome što vi kada tražite da se žene imenuju imenicom ženskog roda, vi ste automatski uskratili
imenici muškog roda da označi oba pola. Dakle, vi ne možete sada reći Marija je psiholog, nego morate reći Marija je psihološkinja. Isto i u množini. Znate, psiholozi više ne mogu biti i muškarci i žene. Psiholozi od sada moraju biti samo muškarci, a da bi se reklo, da bi se i žene uključile, oni moraju posebno da se imenuju i onda imati psiholozi i psihološkinje. Vi ste me zato ispravili, jer doktorka je u našem jeziku neko ko je lekar. Ne, nije. Doktorka, imam koleginica sa fakulteta koja u sebi govore kao doktorka ta i ta, doktorka nauka, jel, i koje misle da bi trebalo da se u zvanične diplome uvede doktorka nauka i tako dalje. Što ste, dakle, vi onda mene ispravili? Zato što je meni običnije za sebe da kažem da sam doktor nauka. Što to implicira kod vas? Kao dame. Zato što... povezane su s ovim o čemu sam do sad govorila. Zato što je inherentno, dakle, to u imenicama muškog roda, da mogu da označe osobe oba pola. I mi ne možemo dekretom da ukinemo to. Mi možemo da probamo, jel? Ali to tako ne ide. To mi je, sad ovo je malo čas komšija, znate, ja kažem, pozvala sam komšije na kafu, niko neće pomisliti da sam ja pomislila, da sam ja pozvala nužno muškarce. Moji komši, to je bračni par, jel? Dakle, pozvala sam komšinu na kafu, pozvala sam i nju i njega. I srednji decu i tako dalje. Da, sve komšije. Da. Dakle, imenica komšija, iako ona u jednini označava pripadnika, jel, muškog pola, jer imamo komšinicu, u množini komšije označava... Kao i gost. Pa naravno, kao gost, kao član, kao profesor, kao doktor, kao bilo šta, bilo ko. I to se onda odražava na jezik tako što... I to se onda odražava na jezik tako što je, dakle, imenicama muškog roda ukinuto pravo da označavaju i žene. Dakle, ukinuto je to njihovo, to se ono kaže, opšte generičko značenje. E sad, ne znam da li razumete zapravo koliko je to dubok zahvat u semantičko tkivo, u značinsko tkivo srpskog jezika. Jel? Dakle, dekretom ukidate polovinu semantike imenicama muškog roda koji označavaju zanimanje ili nosioca stanja. Pokušam da razumem, znači, reči kao što su tata, vladika, koje su ženskog roda, ne bi trebalo tako da se koriste u budućnosti. Morali bi se nađe muški. To je onda kad bi se ta ravnopravnost polova očitovala u jeziku da bi se muškarci bunili. A sad se ne bune muškarci, bune se žene. Dakle, nije problem... A se zaista bune žene? Pa, postoji jedan broj žena se buni, da. Znate kako, imate... nije problem ako kažete, Dušan je izbeglica, ali je problem ako kažete Milena je lekar. Jel? Dušan je izbjeglica, imenica ženskog roda izbjeglica i to je onda, kako da kažem, niko se ne buni, sve je to normalno. To nije rodno upitno, jel? Ali je, ovo nije u redu, ovo nije rodno ravnopravno, ako ste rekli, ne znam, Milena je lekar. Jel? I onda mi ulazimo u jedan tamni vilajet značenja reči koje će morati da se pretumbaju. Pa, znate u što ulazimo? To ima velike posledice na nivou rečenice. To znači da vi svaki put kada hoćete, da vi ne možete više da kažete primili smo toliko i toliko studenata, vi morate da kažete primili smo toliko i toliko studenata i studentkinja. Jer sada reč studenti ne može da označi devojke, nego samo momke, jel? I onda morate pomenuti i studentkinje. E sad, šta to znači? To znači da svaki put kad imate imenicu muškog roda koja treba da označi oba pola, vi morate da pomenete i imenicu muškog roda i imenicu ženskog roda. Plus, morate sve reči koje se slažu gramatički u rodu, broju, tako, licu, vi onda morate da ih premestite da ih stavite u muški i u ženski rod. I onda dobijate, ima tih rečenica po tim uputstvima, jel... kaže ovako, ne možete da kažete državni sekretar pomaže ministru, morate da kažete državni sekretar ili državna sekretarka pomaže ministru, ko se crta ministarki.
Dakle, morate da napišete. Morate to. Sve to napišete. To sve piše u ovom vodiču za upotrebu rodno osetljivog jezika u javnoj upravi u Srbiji. Mi smo, kad smo bili na tom društvenom dijalogu koji je organizovalo Ministarstvo za ljudska i manjinska prava, nama su podelili ovaj vodič, koji onda, dakle, konkretno govori kako treba da se, da to treba da sprovedete, taj rodno osetljivi jezik, jel? Samo da jednu kratku digresiju. Da. Vama kao ekspertima za srpski jezik, je neko napisao vodič kako vi da koristite srpski jezik? Pa da. Taj vodič postoji, on je napisan već ne znam koje godine, jel? Tu je koje godine to bilo, 2021. godine, Svenka Savić i Marijana Stevanović. I oni su napisali i dale da kako treba kako znači, treba znači vama koji ste eksperti koji ste jezik. Da li uputstvo kako da vi koristite srpski jezik? Ne mi. Nego kako da se implementira svi. Svi. I kako treba u javna uprava, dakle u administraciji to da stoji. Srpski jezik je kompleksan gramatički. Čekajte, samo da se mogu da vas prekinem. Naravno, izvolite. Ima još jedna lepa rečenica koja se mi naročito dopala, kaže kad dođe konduktor, kosa crta konduktorka, morate pokazati kartu. Dakle, vi morate svaki put pomenuti i muškarca i ženu. Nemate jedan pojam koji obuhvata jedno i drugo. I u jednom drugom priručniku, oni su još radikalniji, oni, rečenica ovako glasi, kaže, ovaj koncept između ostalog podrazumeva da je učenik ca aktivan a u procesu konstruisana znanja, da se u obzir uzimaju njegova, njena prethodna znanja, iskustva i slobode izražavanja, odnosno da se uloga nastavnika c menja iz predavačke uloge organizatora ke nastave, motivatora ke i partnera ke u pedagoškoj komunikaciji. To tako ke je sve što mora da se doda da bi ona bila rodno ispravna. Jeste. Ja možemo... Dakle, tako rečenica treba da izgleda, da. I znate kako jasno je da to tako nije normalno. E sad, zanimljivo je što radi sam Zor. On u članu 6 kaže da se sve imenice muškog roda koji imaju rodno značenje odnose i na pripadnike oba pola. Dakle, sam Zor ne primenjuje ono što zahteva, to jest ne primenjuje jezik koji je osetljiv na pol. Jer se na taj način diskriminiše muški pol? Ne, zato što primeniti jezik osetljiv na pol na ovakav način koji što sam ja sada pročitala nije normalno i nije moguće, zato što tako se ne komunicira, takva rečenica je nečitljiva ko će da prati to. Opterećena je, imate gomilu balasta. Dakle, da vam kažem, ono što strada tu zapravo nije jezik, strada zdrav razum. Jer vi idete kontra jezičkog osjećanja, kontra svih pravila komunikacije, kontra semantike reči u srpskom jeziku i zahtevate nešto što je iščašeno. Možemo mi da zamislimo, na primjer, neko Andrićevo djelo sa tim KK Polaka. Kako biste upotrebljavalo kod pisaca koji ili kod bilo kojih knjiga koji treba da budu lektira, na primjer? Pa imate toga, lektira, ne znam, reči, dakle, u imenicama muškog roda koje označavaju nosioce zanimanja i pripadnike profesija i nosioce svojstava, nemate toga mnogo u književnim delima. Znate, toga imate mnogo više uopšte u javnoj komunikaciji, udžbenicima, u medijima, toga ima mnogo. I Zor zapravo to zahteva pre svega u medijima i udžbenicima, dakle u svim onim institucijama koji imaju veze sa obrazovanjem. Dakle, naročito tamo gde jezik inače bi morao da bude proziran i potpuno kristalno jasan i sažet, e tamo upravo se, kako da kažem, tamo mora da se primenjuje ovaj jezik koji je, kažem, iščašen. Rečenica je takva potpuno nečitljiva. A da li, da ti kažemo, jedan broj žena se svakako buni i nemamo mi ništa protiv rodne ravnopravnosti, daleko od toga, ali oni se bune... Ravnopravnosti polova. E sad, kada na primjer uzmemo, imamo studente i studentkinje, sam lepo rekao, po Zoru, da li onda oni imaju isti status? Ili su to dve odvojene vrste... Potrebalo bi da imaju isti status, naravno da imaju isti status. Ali se drugačije definišu, zašto? Kad je isto, iste funkciju imaju, bili oni muško ili žensko?
Pa da, ali ovdje jeste upravo to da bi žene bile vidljivije, znate. Da bi žene bile vidljivije, to se ovdje lijepo kažu u vodiču, žene da budu i vidljivije u javnom životu, naročito da se istaknu one žene koje su na javnim, koje su na važnim funkcijama, da bi između ostalog, recimo, u tim konkursima za različite poslove, da se obavezno pomenu i te imenice ženskog roda, da žene slučajno ne bi pomislile da se konkurs odnosi samo na muškarce. A zašto se konkurse ne spisnuju za stručnjake? I za stručnjakinje. I za stručnjakinje, da. Pa da vam kažem, ja ne verujem da je jedna žena do sad pomislila da ne treba se javi na konkurs zato što se traži, ne znam... Lekar. Lekar ili laborant ili, ne znam, farmaceut ili psiholog ili nastavnik ili učitelj ili tako dalje. Dakle, ovaj problem je kvazi problem u stvari. A zašto se onda toliko energije ulaže u njega? Ja ne bih mogla da vam odgovorim na to pitanje. To je vrlo zanimljivo jedno pitanje. I mislim da ga treba nekako sagledati i šire. Suštinski problem je ovde, dakle, ja ću se vratiti na onu metaforu fudbalske utakmice. Ne samo što je gol iz ofsajda, čitava utakmica je neregularna. Ovde je ključ pojam ravnopravnosti. On se uopšte ne problematizuje, trebalo bi. Zašto? Zato što se podrazumeva da se ravnopravnost odnosi samo na jedan segment ljudskog života, a to je profesija i javni prostor. E sad, niko ne spori da žena ima manje na važnim pozicijama u javnom životu i tako dalje. Patrijarhalno nasljeđe je samo jedan od razloga. Drugi razlog je prosto biološki. Znate kako, ja ću za ovo što govorim je jeres, ali tako je. Ako žena odluči da ima troje dece, želi da ima troje dece, ona je biološki zauzeta, bar 10 godina. Ja, treba bude u drugom stanju, treba da doji decu, treba napravi pauzu da bi porod bio zdrav, da bi ona sama ostala zdrava i tako dalje. Sa kim ona može da bude ravnopravna? Dakle, ona je biološki, kako da kažem, zauzeta određeno vreme, duže vreme. Pojam ravnopravnosti je, dakle, ona mora da bi učestvovala u javnom životu isto onako kao neko ko nije biološki zauzet za to vreme, jel? Ona mora da žrtvuje, da kaže, neću da imam troje dece, imaću jedno dete koje ću lakše da prokrijumčam kroz svoje obaveze. Jel? Prema tome, ona mora da uđe, kako da kažem, u muški svet na taj način. Jel? I mora da žrtvuje jedan deo svoje ženske, ako hoćete, prirode. Jel? Pojam ravnopravnosti, da bi zapravo polovi bili ravnopravni, to bi značilo da ono što ja mogu, što samo ja kao žena mogu da radim, da to bude jednako vrednovano kao ono što mogu da rade i muškarci i žene ili prvenstveno muškarci. Da ga društvo to podjednako vrednuje. Da vidite kako će ugled žena da poraste. To je jedino, dakle, to je onda istinska ravnopravnost. To je ravnopravnost, ali ravnopravnost koja čuva različitost između muškaraca i žena, a različitost je neophodna da se sačuva da bi se ljudski rod održao, jel tako? I privlačnost između polova i da bi se vrsta produžila. To je zapravo, zato je utakmica neregularna, znate, zato što ravnopravnost mora da bude suštinska i ravnopravnost u svim oblastima života, a ne samo u profesiji. I onda pa se ovako, dakle, žena mora da odustane od onoga što ona može da radi, samo ona može da radi kao žena, a za uzvrat dobija praznu etiketu. Dodataka. Tako je. Da se odreknemo jednog biološkog, a da ja sad nisam dama pa ne mogu da komentarišem, ali daću sebi za pravo da kažem i duhovnog neke, majčinstvo je verujem specifičan osjećaj, da bismo dobili ka na kraju naše profesije.
Pa to nije da bismo dobili, nego je to kao nekakva, kako da kažem, mi postajemo tako vidljive. Jel, vidljive u javnom životu. Ali meni ne treba to, meni treba da ono što ja, što ja radim, samo ja kao žena, jel, da bude isto tako vrednovano kao nešto, neko, kao nekad, kao nekakva profesija važna, jel? Pa dobro, zar nije kapitalizmu i slobodnom tržištu garantovano? Šta? Pa samo se rezultat gleda, nebitno ko je šta uradio. Ako vi ste dobar hirurg, uvek će ti biti dobar hirurg i uvek će vas ceniti, nebitno koliko ste pola. To je tačno, ali ja govorim o nečem drugom, a to je ako ja hoću troje dece, ja moram biti 10 godina isključena iz hirurgije. Ja sam saglasan i to je zaista jeste jedna ogromna žrtva. I ja verujem da ima dama koja čini ovaj svet boljim u svojim strukama, nemerljivo, to nije sporno, ali vidimo na primjer da, evo, dobar je primjer su zemlje koje su, gde se uredno primenjuju ovakve uredbe već decenijama i koji su tamo rezultati po društvu. Pa da vam kažem, ja ne primećujem da, ne znam, ove žene u politici, ja ne primećujem da su one donele nešto specijalno, nekakvu drugu žensku varijantu, kako da kažem, sveg događanja. Ja vidim da su one isto tako, kako da kažem, na isti način ponašaju kao muškarci. Dakle, ne vidim da su one nešto specijalno tu donele zahvaljujući svoju ženskosti, jel? To je ono o čemu govorim. Ali suštinski, ono na što sam ja aludirao, jeste da je biološki minimum za opstanak odavno u Evropi pipnut i da nije ukon... Pa da, jeste. Ja sam to nešto gledala kad sam se spremala za taj nekakav društveni dijalog i to. Da, broj stanovnika u Evropi, Evropskoj uniji opada. Zapravo, ako je u slučaju da je pozitivan, to je zahvaljujući migrantima. Srbija je naravno tu jako lošem položaju zato što se, ja ne znam da li smo mi smo verovatno vrlo blizu te granice posle nekog trenutka, šta god da uradite, koju god politiku da primenite, više ne možete da opstanete zato što ima suviše starog stanovništva. Srbija ima sada jednu od najstarijih populacija. Jeste, jedna od najstarijih populacija u svetu. E, zato vam kažem, dakle, zašto je, sad vi kažete, zašto mi toliko energije, ogromna energija se ulaže oko ovog pitanja, ogromna je, šta mi sada ovde radimo, jel, društveni dijalog u vezi s ovim, pa se donosi zakon, pa znate kako, taj zakon kad bi se on primenio, kad bi se primenio, a sad je odložena njegova primjena, se vidi da li je u skladu s ustavom, jel, dakle, da bi se on primenio, vama treba ogroman novac između ostalog. Vi morate imati čitavu vojsku jezičkih policajaca koji će provjeravati da li je sve rodno ravnopravno, jel? Da li je svaka žena imenovana kao žena i da li je kongruencija, da li su sve reči koje kongruiraju sa njom, da li su sve, jel, kongruirali i tako dalje. Mislim, to je sve besmisleno, naravno. To je ogroman, ogromna jedna potrošnja vremena i vremena, novca, energije društvene i tako dalje. To je kao kad baci, to smo, znate, dobili još jednu temu oko koje možemo se svađamo i da se podelimo, kao da se nismo dovoljno svađali i delili do sada. Hoću da kažem, to je jedno marginalno pitanje, jedno pitanje koje nema praktično nikakve posljedice za praktičan život. Nema. Dakle, žene su i sada zauzimaju važne položaje u društvu i javljaju se na konkurse, iako je konkurs u muškom rodu i tako dalje. Dakle, jezik ih ne sprečava u tome. Jel? Dakle, posljedice takvog jezika, iako postoje loše posljedice, one su mikronske. Jel? A mi toliko energije trošimo oko toga. Dakle, kao da, neko je rekao, profesor Predrag Piper, pokojni, je rekao da je zapravo to način da se skrene pažnja sa važnih stvari na nevažne. Ja ne znam da li je to tako, ali da neko hoće da skrene pažnju, kad bi neko hteo da nam skrene pažnju sa važnih stvari na nevažne, radio bi to upravo ovako. Kada smo kod tih jezičkih policajaca, da li će biti kažnjivo po tom zakonu ako se tendenciozno koristi reč ministar za damu suprotno? Pa da, ja mislim, pa u tom i jeste stvar. Svaki zakon donosi nekakve sankcije, jel, nekakve posledice ako se ne primenjuje. I ja predviđam su tamo nekakve novčane kazne za institucije.
E, moram da kažem još nešto. Dakle, Evropska unija će se naplaćati penala ako ovaj zakon bude se počeo da se primenjuje i ako oni nastave, ako Evropska unija nastavi da se ponaša onako kako se ponašala do sad. Ja sam malo otišla na sajt i oni tamo imaju svoje publikacije i jedna publikacija se zove stipendije za studente i osoblje visokoškolskih institucija iz Srbije, govore o Erasmus o tim programima. I pasti kakve rečenice, na primjer, imaju. Kaže, i sad govore o nekako svom programu, o program se zove visokoobrazovani penzioneri kao mentori osobama koje prevremeno napuštaju obrazovanje. Dakle, to je skroz rodno neravnopravno. Oni bi morali da kažu visokoobrazovani penzioneri kosa crta ke, kao mentori kosa crta ke, osobama koje prevremeno napuštaju obrazovanje. Pa onda kaže, da li ste student koji želi da studira? Ne možete kažete da li ste student, da li ste student kosa crta studentkinja? Da li ste učesnik u stručnom obrazovanju ili nastavnik zaposleni ili tako dalje? Može, kažu, nastavnik, nastavnica, zaposleni, zaposlena i tako dalje. Dakle, morat će da se promene, ako ne žele da budu kažnjeni, jel? Suštinski oni ne poštuju ono što propisuju. Ne propisuje to Evropska unija. Ovaj ZOR je isključivo domaća, ne mogu da kažem, ne znam ko reći, da kažem domaće dostignuće, domaća radinost. Ideja. Molim? Domaća radinost, da. Postoji priručnik jedan Evropskog parlamenta za takav jezik i Hrvati imaju svoju varijantu koju Hrvatski je nama, mislim, to isti jezik gramatički gledano, jel? I oni izričito kažu da upotrebljavaju imenice muškog roda da označe oba pola, da imenice muškog roda u množini označavaju oba pola, da se izbjegavaju te kose crte i tako dalje. Dakle, oni izričito kažu da se to ne radi, upravo da se ne radi ono što naš ZOR nalaže kao obavezno. Dakle, zašto je to tako kod nas? I mi smo unikum, dakle, samo kod nas je to tako. Samo kod nas je to treba da bude obavezno. Dakle, to nigde u svetu nije obavezno, bar ne nigde u Evropskoj uniji. I znate kako? I onda je to, pogledajte vi koliko je onda teško govoriti i koliko je teško pisati, kad vi stalno morate razmišljati o tome da li je ta, ova imenica, da li ona treba da označava, da li ona označava osoba, ako označi osoba, znači ona moram da stavim imenicu ženskog roda, pa onda sve reči moram da kongruiram sa njom po obliku, jel? Onda, znate, onda se javi, onda ne znate gde paranoja prestaje. Da li onda u redu upotrebljate ovo što je reč roditelj? Jer reč roditelj u jednini, ona je muškog roda, dakle ona može da označi samo osobu muškog pola, onda ja ne mogu i onda roditelji označava samo muškarce, na primjer. Jel? Ne znam. Pa onda ako se kaže mladi, u smislu mladi, mlade osobe, ona je muškog roda, da li ona označava samo ono osobe muškog pola ili ja moram da kažem mlade. E sad, mlade je nezgodno zato što su to neveste, jel? Dakle, sad se tu otvaraju nekakva pitanja, kako da kažem, pošto su u mraku sve mačke crne, jel? Ja onda razmišljam dalje. Da li imate imenicu autoritet? Autoritet označava osobu koja ima autoritet. Ako je to muška osoba, autoritet je imenica muškog roda, dakle ona može da označi samo osobu muškog pola. Ako je osoba ženskog pola, onda ona ne može da bude autoritet. Da li onda ona autoritetkinja? Dakle, hoću da kažem, možda možemo onda da idemo, to je jedno besmisleno pitanje. Dakle, čitava ta stvar je jedna besmislena stvar. Dve iluzije koje se mene bar čine kao iluzija, to je da je tolika upotreba imenica muškog roda posljedica tog zloglasnog patrijarhata protiv koga se borimo. Mm. Da li to odgovara istini, ta tvrdnja? Pa da vam kažem... Ili jezici imaju neka svoja pravila? Pa znate kako, imate... To uopštavanje muškog roda, dakle taj muški rod kao opšti, on ne postoji samo u leksici, on postoji u gramatici. Ako imam, recimo, ne znam, sve žene i taj jedan muškarac, ako ima samo jedan na 1000 žene, ja moram da potrebim muški rod, su došli. Ako imam imenicu ženskog i srednjeg roda, sveska i pero su bili na stolu. Dakle, opet upotrebljava muški rod kao opšti, ako su imenice ženskog i srednjeg roda. Ako imam dve imenice srednjeg roda, pero i pismo su bili na stolu
ja opet upotrebljavam da je imenica srednjeg roda, a ja u množini upotrebljavam muški rod. Prema tome muški rod je gramatički postao opšti. Sa zamenicom ko, niko, svako i tako dalje, opet upotrebljavam muški rod. Ko je došao, a ne ko je došla ili ko je došlo. Ako se obratim ženi, a govorim joj vi, ja ću opet upotrebiti muški rod. Gospođo, zaboravili ste kišobran, ne kao u češkom, gospođo, zaboravila ste kišobran, jel? Nego zaboravili ste kišobran. Prema tome, muški rod se uopštio. Jel? Da li je to zahvaljujući patrijarhalnoj kulturi? Pa, znate kako, možda, verovatno, ne znam. On se prosto, kako da kažem, i u gramatici i u leksici, taj muški oblik muškog roda je postao opšti. Ima to generičko značenje, jel, u leksici. I to je tako. I, kako da kažem, to promeniti je nemoguće. Mi možemo da se pravimo da ga menjamo, znate, i možemo sada umjesto samo studenti govoriti studenti i studentkinje, umjesto članovi, članovi i članice i tako dalje, umjesto, ne znam, stručnjaci i stručnjaci i stručnjakinje, ali ne možete na svakom mestu to sprovoditi. Da li će upotreba polno korektnog jezika, kako god ga nazove? Jezika osjetljivog na pol, ja mislim da je to najbolje, da. Da li jezik ima tu mogućnost da automatski reflektuje realnost? Da čim mi krenemo to da primenjujemo, da će automatski realnost da se menja? Pa ne, pa u tome jeste suština zapravo, zato što se polazi od svi ovi ti vodiči, taj zakon i tako dalje, oni polaze od pretpostavke da mi pomoću jezika menjamo stvarnost. To niko nije dokazao da je to tako. Znate, a ono što verovatno i nije, dakle jezik se ne menja, odnosno stvarno se ne menja, društvo se ne menja tim kozmetičkim intervencijama s polja, društvo se menja iznutra, a jezik je zapravo ovde više pokazatelj, jel? I on prati društvene promene i jezik bi ispratio te društvene promene i koliko i te žene na javnim funkcijama, na visokim funkcijama i tako dalje, one su ministarka danas, znači žena ministara, ne znači žena ministrova kao što je neka značila. Dakle, jezik je se prilagodio, jezik će se prilagoditi. Zašto ga treba silovati, to je drugo pitanje. To jest, ne treba ga silovati. Pa ne treba ga silovati, a i jezik je živa stvar. Bar bi trebalo da bude... Pa naravno da jeste. Dakle, jezik prati ono što se dešava u društvu. Dakle, to je jasno. Trebamo mnogo vremena. E sad, nekima izgleda je teško da čekaju. Zašto? Ja opet ne mogu da odgovorim na to pitanje. A možemo li da zamislimo, a vi predajete studentima koji su opet stariji adolescenti, opet, ali zamislite prvake i drugake sa takvim jezikom. Koliko to može da deluje zbunjujuće na decu koja tek formiraju fenomene, koja tek ulaze u gramatike, u semantiku, u sintaksu? Pa ne znam, ovi koji, znate, zagovaraju takav jezik, oni tvrde da će se deca osjećati bolje ako vi kažete dragi učeniče, draga učenice. Jer po tome dragi učeniče, oni neće moći, učenice neće moći da se prepoznaju. Ali učenice koje imaju 6 godina, nisam baš najsigurniji koliko im je bitna polnost. Bar, mislim, to su deca. Pa ja prvo da vam kažem, ne znam da je nama nešto falilo što smo imali takve udžbenike gde smo imali. Pa jeste, stvarno, mislim. To je, da vam kažem, toliko ima važnih stvari o kojima mi treba da razgovaramo. Pa, mislim, doći sutra da nam kopaju jadarit, pa čitavu Srbiju će prekopati, aman, uništit će nas potpuno. Mi koliko ima, pa svaka druga zgrada u gradu je ili apoteka ili kockarnica, pa o čemu mi govorimo, na što je spao ovaj narod? A mi govorimo o tome da li, znate, da li, ne znam, neko, da li Marija može biti psiholog ili može se kaže psihološkinja. A niko ne priča što svi kupuju bensedine na crno. E pa upravo, da. Da. Meni je samo taj deo oko promene jezika i oko toga i da zaista tim kažnjavanjem će se ući u paranoju. I onda će, čini mi se bar da ćemo onda svi prestati da komuniciramo i bar javno biti toliko stega da će to samo opteretiti dijalog. Pa da, da vam kažem, ljudi će imati toliko unutrašnjeg cenzora dok pišu i dogovore da je to... Znate kako...
Ovo je zapravo, što se ovde dešava, pokušaj da ideologija zavlada jezikom. I nije to, to se i u Vudiču ovde kaže, i najvažnije je da se istakne taj ženski pol, to jest rod, i da on treba da navlada i principe tvorbe reči da bi žene bili vidljive i tako dalje. Nije to prvi put u savremenoj istoriji da je ideologija uzurpirala jezik. Vi ste mladi, ne sjećate se. Ja se sećam dobro tog vremena. Kada je vladao taj birokratski jezik koji se naročito razvio posle Drugog svetskog rata. I onda ste imali čitavu tu, naročito posle tog zakona o udruženom radu iz 74. I onda ste imali, više nije moglo da se kaže poljoprivrednik, nego je moralo da se kaže individualni poljoprivredni proizvođač. Pa nije moglo više da se kaže, to se više nije tako govorilo, nije moglo da se kaže ne znam krštenica, nego izvod iz matične knjige rođenih. Pa nije umrlica, nego izvod iz matične knjige umrlih. Pa nije moglo da se kaže, ne znam, učitelj, nego nastavnik razredne nastave i tako dalje. Za zemljoradnik to je bilo tri reda, kako se zove naziv. I sad, čemu je služio u stvari taj jezik? On je imao ritualnu funkciju. Onaj ko je hteo da bude na javnoj nekakvoj, da govori javno ili da zauzme neku ulogu, neku važnu ulogu u društvu, on je morao koristiti takav jezik. I onda se, dakle, svi su bili svesni toga da je to besmisleno, da to nema smisla, i svi su se ponašali kao da ima smisla. Naravno, to nije moglo večno trajati i svi znamo šta se desilo s takvom državom. Tako i ovde, svi vidimo da ovo nema smisla. Ali veliki broj ljudi je počeo da se ponaša tako kao da ima smisla. I onda ljudi počinju to da rade, iako to još uvijek zakonom nije naloženo, ne nalaže se tako zakon još nije počeo da važi, ne znamo da li će početi, jel? Ali ljudi nekako vide da je to duh vremena i da ako hoćete da javno govorite i sve, niko se danas neće usuditi da kaže poštovane kolege, a da se obrati punoj sali gde su i muškarci i žene. Kao što kažete, ne znam, pozvala sam komšije na kafu, pa sam pozvala i muškarca i ženu, tako je nekad bilo uobičajeno da kažete poštovane kolege, dakle obratite se svima. Čik, neka neko to danas kaže. Odmah će da vas proglase nazadnim ili ne znam ni ja. Pogotovo ako ste muškarac, da. Pa verovatno, da, verovatno. Dakle, ne možete kažete poštovane kolege, svi govore poštovane koleginice i kolege, koleginice na prvom mestu, dame i gospodo. Ja. Dakle, ljudi su već počeli tako da se ponašaju. Ja sam našla jedan plakat, je bio ne znam, moderatorka ta i ta ili kako je već. Bilo je nešto, najava nekog koncerta, pa je onda bila neka moderatorka ta i ta, ali ispod toga je bio naziv za u muškom rodu. Dakle, ljudi nekako osjećaju da je to suviše, da stalno naglašavaju te ženski rod, ali dolazi takav duh kada će ljudi to tako činiti. Pa onda ja primećujem, ljudi izbjegavaju da, čitala sam neki tekst i umjesto studenti, jer studenti više ne sme da se kaže, a da mislite i na muškarci i na žene, umjesto toga studentska populacija. Dakle, verovatno će ta reč populacija dobiti širu upotrebu upravo zato. Jezik će naći neki način da premosti. Ljudi traže način da izbjegnu te imenice sa kojima ne znaju šta da rade. Da. To nije dobro, naravno. E da, i sada mi smo nekad imali nastavnik razredne nastave, a sad imamo učitelj kosa crta ica. Dakle, ista stvar. Ideologija koja hoće da zagospodari jezikom. I kao što ste sami rekli, to nasilje može biti samo privremeno ili bar deklarativno? Pa ne, ostavit će neke posljedice, sigurno. Evo to, slušala sam intervju ministarke obrazovanja. I pitanje je bilo, između ostalo, kako je prošla ta mala matura. I ona je rekla, 64 hiljada i nešto osoba je položila ono što nazivamo malom maturom. Pa se, ona je đake, učenike nazvala osobama. U strahu da ne... Zašto? Da bi se odmah deklarisala kao da je za rodnu ravnopravnost. Posle toga upotrebljavala učenici, ali na početku da se zna da je ona, to je taj ritualna upotreba jezika, to je da se vidi da ja sam za
jel, napredna i da, da poštujem duh vremena i da ono što, kako da kažem, dolazi sa, sa strane, možda i nije izrečeno, ali tako moram da se ponašam da bih pripadala eliti. To je ključ. Jasno, da, biti moderan, biti svetski, a ne, ovaj, nekako da. Mi uvijek imamo taj kompleks kada pripadamo nečemu autentičnom, da to možda nije dovoljno dobro. Uvijek je bolje neko ko dolazi sa strane. Ko... Ne, da ti kako, šta je ovde opasno? Opasno je što se ovde neguje jedan poslušnički duh. Dakle, ja, upotrebljavajući takav jezik, ja vidim da to nema smisla, ali ponašam se kao da ima smisla. Dakle, ja izneveravam svoj kritički duh, izneveravam ono što mislim i ponašam se u stvari u suprotnosti sa svojim uverenjem i sa svojim jezičkim osjećanjem. To je strašno opasno. Jezik, onda si čovjek otuđe od sebe, jel? Umesto da kažem, aha, oni tako kažu, jel, pa meni to nije logično, ja to neću tako. Ali većina ljudi zapravo, znate, ono, kucvi Turci tu imali muju i niti razmišljaju o tome, niti se udubljuju, a oni tako se kaže, tako izgleda treba, tako se došlo vreme i tako dalje i onda to ide. Preći ćemo na teška pitanja. Tema je onako dosta popularna i svi to mi, ovako, mi koji smo laici to često kritikujemo, to je upotreba tuđica. Kako vi kao filolog to vidite? Je li to stvarno teško pitanje ili uopšte nije pitanje? Pa nije, da vam kažem, to je pitanje o kome se mnogo razgovaralo i gde možete o tom mnogo da pročitate. Jel? Ugledni lingvisti su o tome govorili. Skretali su pažnju na to da pre svega nema jezika bez tuđica. Nema. Mnoge te imenice, odnosno reči koje označavaju bilo nekakve apstraktne pojmove, internacionalizmi, dakle oni su to, imate ih u većini jezika, jel? To je sve stranog porekla, grčkog, latinskog. E sad, šta je problem u stvari? Problem je kada neka kultura se toliko nametnula da vi dobijate ogroman priliv stranih reči iz tog jezika. To je danas tako je sa engleskim jezikom. E sad, neki su opravdane su ako ne postoji odgovarajući pojam u srpskom jeziku, pa sad vi morate nadomestiti da popunite rupu, jel? Ali nekad nisu opravdane. Recimo, meni, ne znam, uvijek zasmeta taj reč benefit, šta je benefit, korist, preimućstvo i tako dalje. Onda je problem u stvari kada ta jedna strana reč može da se zameni ne jednim sinonimom, nego sa više njih. E onda mora da se razmišlja o tome koja reč treba se upotrebi, a ljudi nisu skloni tome da razmišljaju. Onda rado primaju novine, naročito novine koje dolaze sa zapada koji se smatra prestižnim i tako dalje. Dakle, to je jedna, kako da kažem, problem tuđica, to je problem je što ljudi onda nekako odriču se domaćih reči da bi prihvatili tu stranu reč, kažem, nekad je to... Nekad ta strana reč nije na odmet, jel? Ali nekad je višak. Ima i knjiga o tome, ima jedan onaj, ima dobra knjiga Tvrtko Prčića, Govorite li anglosrpski i tako dalje. Dakle, ima mnogo radova o tome, ima o tome dosta da se pročita. Nije problem same tuđice kao tuđice. Problem je znanja srpskog jezika. A srpski jezik ne podrazumeva samo poznavanje reči, mada u velikoj meri i to, nego pre svega sposobnost da se izrazi ono što se misli, tačno ono što se hoće, na stilski prihvatljiv način, stilski mislim prilagođen govornoj situaciji, sagovorniku, temi, tome da li je formalno ili neformalno opštenje itd. I takođe sposobnost da se parafrazira, to je da se jedna ista stvar objasni na više, iskaže na više načina. To je poznavanje srpskog jezika. A, znate, upotreba tuđice je tu samo vrh ledenog brega. Koja institucija, mi smo epoha institucija, može da pomogne svima nama koji prolazimo školski sistem na srpskom jeziku, da se kasnije više koristimo tim stvarima koje trebamo?
Pa da, ali tu je prva je škola, odgovorna za to. A školstvo u Srbiji je palo na veoma niske grane, da ne kažem da je u katastrofalnom stanju. To sam htio da vas pitam, pošto kad kažete škola, mi ne možemo da odvojimo školstvo od državne politike, odnosno od, mi smo preuzeli tu Bolonju i masu nekih, dosta nekih uredbi. Kako je, evo vi ste u prosveti, u visokoj prosveti, ali opet preuzimate đake iz srednje prosvete, iz srednjeg nivoa obrazovanja, kako vam to deluje? Pa da kažem, ta Bolonja, ona je donela te iscepkane jednosemestralne te ispite, vrlo retko su oni, dvosemestralni. I sa tom idejom da se studira godina za godinu. Međutim, mi smo to izneverili, tu ideju, ne moraju studente položiti sve ispite da bi prešli, da bi pisali sledeću i tako dalje. Prema tome, mi smo opet to prilagodili našim potrebama, to jest našem stvarnom stanju. A ti jednosemestralni ispiti, to nije najbolje rešenje. Zato što se to gradivo onda izlaže u okvirima tih pojedinačnih užih, tako da kažem, disciplina, daje se u zalogajima. Onda studenti slušaju to jedno koliko im traju, 2,5-3 meseca najduže predavanja, i onda oni to polože, istog trenutka kad su položili sve to zaborave i nikako ne povezuju te pojmove, te predmete, jel, te oblasti uopšte ne povezuju posle. I ja kad predajem jedan predmet, ja ih onda stalno upućujem na drugi, na ono što su slušali, oni mi slušaju, oni mi gledaju kao da su prvi put u životu to čuli. Dakle, to ono što su slušali 2,5 meseca ili najviše 3 meseca i što su onda položili, oni zaborave kad su dohvatili kvaku od slušalnice u kojoj su polagali, ne kvaku sa one strane, sa ove strane. Nije to nešto tu, nije u redu, nije to dobro. Pogotovo što se u stvari dešava, to što studenti dolaze sa sve lošijim obrazovanjem iz škole. Dešava se da studenti 4. godine ne umeju dobro da naglas pročitaju tekst. Samo sekundu, prekinut ću vas. Kažete da studenti 4. godine filološkog fakulteta? Jeste. Ne umeju da pročitaju tekst. Nisam rekla svi. Ne, to su izuzeci, naravno. Ne. To je jako mali broj, ali sve jedno. Pa, dešava se, znate, ne umeju da pročitaju, da to bude, da ne zastanu kod neke teže reči, pa moraju da pročitaju ponovo. Dikcijski nije dobro. Dakle, to se ne očekuje od nekoga koji je uopšte izašao iz osnovne škole, a kamoli iz srednje škole, a kamoli nekoga koji... E, sad, fakultet, znate kako mi u programima nemamo čitanje na glas. To se pretpostavlja da je to, jel, savladano mnogo, mnogo ranije. Dolaze sve lošim obrazovanjem, dolaze sve lošim znanjem maternjeg jezika. Ja sam imala situaciju da su me pitali sada na času, imala sam neki primer. I bilo, što znači belasati se? Ja sam imala u primjer glagol belasati se. Što znači belasati se? Dakle, nisu čuli za tu reč. Oni imaju gradivo veliko iz književnosti, oni moraju puno i da čitaju, oni su morali s tom rečju, ne samo s tom rečju, sa mnogim rečima da se susretnu mnogo ranije. Ništa se ne čita, znate, ništa se ne čita. Slabo se čita i onda oni zapravo ne mogu da nauče ni druge stvari, a ne mogu naučiti sopstveni jezik. Da li je to do generacije, prosto generacije sad više fokusirane na neke ekrane, na to, ili je prosto do sistema obrazovanja? Jedno i drugo. Škola je izgubila svaki ugled, obrazovanje je izgubilo ugled. Nastavnici škola više nisu nikakav autoritet, dakle svaki autoritet im je oduzet. To su veoma ozbiljne stvari. O tome treba da govorimo, znate, a ne o tome da li su... A koliko mi kao društvo njima oduzimamo autoritet? Pa u tome to jeste suština. Naravno, to jeste suština. I to je ono maternji srpski jezik, to je bila ona afera s maternjim u Crnoj Gori. Znači imamo srpski jezik koji više nije roditeljima prioritet, više je prioritet neki strani jezik da će dete kao moći da radi ili što god. Pa dobro, nekima verovatno je prioritet da deca nauče strane jezike da bi mogla da odu u inostranstvo, jel? Ali pretpostavljam da većina ipak će nekako ostati ovde. Ali oni kroz školovanje ne nauče srpski jezik danas onoliko koliko su
mogli ili koliko su učili, koliko su ga učili ranije. To je i do duha vremena. Dakle, više se ne čita, sad se samo gledaju slike u stvari i sve poruke su vrlo kratke i tu nemate šta da vežbate, jel? To je jedno, a drugo je do, govorim, do same škole koja je izgubila autoritet, koji više nema nikakav ugled. Kad bi u nastavnike i profesore išli najbolji iz struke, verovatno bi situacija bila malo drugačija. Ali sada se retko ko uopšte, vi znate sad kakva je situacija, retko se ko uopšte odlučuje da ide na nastavničke fakultete, filološki, srpski jezik na filološkom fakultetu je jedan od tih nastavničkih smerova. Jel? Mi imamo sada mnogo manje studenta nego što smo imali pre 10 godina, neuporedivo manje studenta. I koji dolaze sa mnogo manjim znanjem, sa katastrofalno niskim znanjem. I to je takođe, to je i do škole, dakle, nastavnička profesija je izgubila svoj ugled. Oduzeti su im svi aduti. I novac, i ugled, i autoritet, poštovanje. I bezbednost. O tome da ne govorim, to je poslednje, da. Da. E, o tome treba razgovarati, znate. Toliko ima gorućih tema u ovom društvu da te mi sad ovde šta radimo, govorimo o tome da li može student ili mora studentinja. Govorimo o nekom knjizi koja čak i sama sebe demantuje u par navrata. Da, samo sebe demantuje, da, dakle ovaj vodič za upotrebu rodno osetljivog jezika, jel? On sam ne primenjuje, isto kao što ne primenjuje Zor, to ne primenjuje ni ovaj vodič dosledno. Ja sam brojala tu nešto, sam gledala prvih 40 strana, govori se, ne znam, autori, autorke, članovi, članice i tako dalje, dakle, ali isto toliko puta koliko se to govori, isto toliko puta, gotovo isto toliko puta se i ne govori. Dakle, sam ovaj vodič ne primenjuje dosledno taj jezik. Dakle, njega je nemoguće dosledno primeniti. Nemoguće. Možemo da se pravimo da to primenjujemo. Možemo malo kozmetičke, znate, nekakve tu da govorimo i da pišemo. Ali njega je nemoguće, dakle, nemoguće ga je primeniti. On je nonsens sam po sebi. Ma, to je, čitala ova stvar je besmislena. Dakle, umjesto se bavimo važnim stvarima, mi se ovde bavimo potpuno marginalnim stvarima koji imaju minimalnu minimalne posledice, rekla sam već, dakle, niko neće odbiti, nijedna žena neće propustiti da se javi na konkurs ako se traži nastavnik srpskog jezika. Nego se neće javiti na konkurs, jer su užasni uslovi na tom radnom mjestu. Pa upravo tako, jeste, baš tako. I da, treba da pričamo o tim uslovima. E, pa to, a ne o tome da treba reći nastavnik. Srbiskinja ili srbista. Prelazimo na poslednje Rubikon pitanje. Gospođo Duška, da li postoji neki Rubikon koji mi ne smemo da pređemo kad je u pitanju srpski jezik? Da. Duško Radović je rekao, jezik najviše ugrožavaju laži. Ne smemo da lažemo i moramo biti odani zdravom razumu i onome što zaista mislimo i u što verujemo. A ne da mislimo i verujemo jedno, a da se ponašamo drugačije. Znači, hipokrizija nije dozvoljena za jezik? Pa ona uništava sve, pa i jezik, da. Ja se nadam da baš iz tih razloga i upravo suprotno tim tendencijama jezik će preživeti. Ako preživimo mi, preživit će i naš jezik, da. Duška, hvala vam na vremenu. Nema na čemu, hvala vama. I nadam se da ćemo u sledećem gostovanju, a siguran sam da će ga biti, pričati o nekim gorućim temama, a ne o nekoj kozmetici koja nas zamajava i odvlači vreme za javne rasprave. Bože zdravlja. Hvala što ste pratili još jednu našu emisiju. Zapratite i kanal emisije Rubikon. Delite naše sadržaje na društvenim mrežama i ono što je jako važno, komentarišite. Vašim komentarima nama dajete smernice za dalji rad. A upravo i svrha ovoga što mi radimo jeste da svi zajedno učinimo sve što možemo da kockice istorije padnu na nama povoljnu stranu.